kvalitet je 0. A ovo pojma nemam, neki ranikulus, ne znam nija šta, ipak je malo skupo, 6 franaka. Dakle, ovako izgleda pakovanje i super što je okrenuto naopako. I veliki pozdrav svima i dobrodošli još jedan moj novi video. Konačno nam je proleće ili bar ove naznake proleća stigle i ovdje u našem kraju u kantonu Vaud, tačnije u gradu Lozana. Ja sam već neke stvari mnoge odradio, vidjeli ste nešto na početku videa šta vas otprilike očekuje sve u ovom videu. U ponedjeljak sam otišao, danas je sreda, u ponedjeljak sam otišao da kupim mini plastenik u Lidl, zato što je mnogo jeftinije nego da kupite u nekom garden centru koji su stvarno cene preterivanja. Pokazat ću vam plike koliko i košta. Ja sam u Lidlu, naravno kada bude došlo vreme pokazat ću i cenu. I kupio sam još neke stvari, tako da ta kupovina je obavljena. Evo smo u Lidlu, penjemo se. I kad sam već tu da pokupim i neki krastavac, nadam se da su dobri. Dobro. Paradajz nije ukusan, ali mi treba za salatu. I otprilike to je ta kupovina. Dakle, posljednji plastenik. Wow, da sam zakasnio koji dan ne bi ga bilo. Čekaj mene! Dobro je. Ova kutija mi deluje jako lagano. Nadam se da je plastenik dobrog kvaliteta. I dakle, živo me interesuje kakav je u stvari ovaj Dubai style croissant. Ćemo da ga presečemo, ako ikako moguće. Da li je moguće da ovdje nema ništa? Znači, strašno. Testiramo. Ne, nikako, dakle, feeling nema. Tako da za 2 franka ovo je stvarno glupo, samo se osjeti ova čokolada što je od ozgo. Tako da idemo dalje kroz video. I posle toga ići ćemo još jednom do Lidla, zato što sam video da imaju onaj malč, odnosno, pa da, kaže se malč ili molč. Svejedno, dakle, tu u pitanju su kore drveta, ne gledam u vas zbog toga što vozim, u pitanju su kore drveta koje su dekorativne, impregnirane i morat ću neke cvetne masive da onako popunim time, da bi to naravno lepše izgledalo. I otprilike, dakle, to je to i posle vas vodim u Obi, to je dakle neka specijalizovana radnja za kuću, za baštu, za sve živo, imaju građevinski materijal, da vidimo da li imaju nekakvo cveće, da malo popunimo i neke praznine u dvorištu, pošto naravno, dakle, ona mislim da se zove jagorčevina, fali u nekim delovima, tako da ćemo to da kupimo i naravno da vidimo kolike su uopšte i cene cveća ovde u Švajcarskoj. Ovdje paprike nema, dakle ne mogu da verujem. Cene i nisu toliko strašne, ajde. I samo jagorčevina u ponudi 2,75 po komadu. Uzeo sam 12. Idemo dalje, šta ovdje ima? 4,50, 7,50, dakle nisu normalne stvari. Ovo mi se jako sviđa, ali to je opet jagorčevina, samo u drugoj boji. Bele rade i crvene rade. Ko kupuje još hortenziju, čovječe, zimi sad i ovo? Pojma nema. Ovo je, googlao sam, cveće koje se zove Ne zaboravi me. A ovo, pojma nemam, neki ranikulus, ne znam nija šta, ipak je malo skupo, 6 franaka.
i ovo ću da uzmem, ajde nije toliko skupo. Evo dakle, upravo sam završio kupovinu u Obiju, skoro pa ništa nisam našao. Naravno da ću da vam pustim u nastavku da vidite otprilike šta sam našao. Samo da vidimo devojke ne shvataju da nema crvenog svetla, to jest da semafor ne radi i čekaju, dakle, otprilike, tako da ih vidite, ako ih vidite, čekaju, izbunile se, eto, ispunili smo svoju dobru građansku dužnost da pustimo nekoga na pešačkom prelazu. Šalim se, naravno, dakle, to je obavezna stvar. Tako da, ništa skoro tamo nisam našao, imaju neki bedni izbor, meni treba i seme paprike koje nemam da kupim, tako da će ta kupovina biti obavljena u Džumbu, to je neki drugi, ta specijalizovana radnja za sve i svašta što oni ovdje imaju od ponuda u ovom gradu za te slične stvari. Tako da, kažem, proleće je nam stiglo ranije, 2 nedelje su bile jako tople i najavljuju još toplije vreme i onda koristim svaku priliku da uživam u bašti, da odradim neke neophodne radove. Kažem, gro rezidbe sam odradio, ostaje dakle još nešto vrlo malo, ali to ću onako s vremena na vreme, naravno da ispoštujem sve te rokove. Ja više ne znam da li neki semafor ovde radi ili ne radi, ništa se ne vidi, mislim da je radio. Tako da ispoštujem te neke rokove što se tiče rezidbe i da lagano posadim i salatu. I naravno, dakle, salatu ovde nisam uspeo da kupim, stvari nije bilo u ponudi. Pogledao sam na sajtu Jumbo, tamo ih imaju, tako da ću tamo da kupim salatu. Ali, dakle, bit će previše za ovaj vlog, da prvo uradimo ove osnovne stvari što sam već ovako ispričao, što ste u prilike mogli da vidite, jer uvek pravim taj intro i naravno testiram novu akcionu kameru da vidim kako ona funkcioniše, jer mi je stara riknula, neki GoPro, a u kom modelu se radi otkriću vam, dakle, u nastavku vloga, to jest pri kraju negde vloga da vidite koja je kamera, čisto da ne mešamo babe i žabe. I to bi otprilike bilo to što se tiče ovog uvodnog dela i idemo da radimo. I, dragi drugari, da vam pokažem šta smo to kupili od cveća u Obi. Inače, da kažem jednu stvar, a to je da svaki put ja zaboravim, ovo je prejako svetlo, svaki put ja zaboravim da proverim cenu na kasi, zato što sam vidio da su ove jagorčevine određene, dakle, na sniženju, koštale su u originalu 3,95, tako nešto, stavit ću, dakle, na ekranu cenu i na sniženju su bile 2,75 i ja na kasi nisam provjerio, tako da sam platio punu cenu bez veze, potrošio pare, tako da lekcija za sledeći put i to uvek oni tamo rade, nikad ne ažuriraju cene sa akcijama koje imaju. Tako da, evo da vam pokažem šta smo kupili. Dakle, ove bele, Tinis jagorčevina, dakle, ove bele su koštale 95 centima, a na sniženju su bile 85, dakle, dok su ove sam platio 3,95, a na sniženju su bile 2,75. Tako da je ovo neko cveće koje, pokazat ću vam kasnije gdje ćemo da ga posadimo, je koštalo 4,95. Stavit ću i mislim da sam i snimio kako se to tačno zove na latinskom, nemam pojma. Ja sam samo pitao da li to može da živi u ovim ne tako toplim uslovima, dok je još ovako rano proleće. Tako da ćemo da vam pokažemo gdje ću da posadim, naravno, i ove jagorčevine. I da ne zaboravim i ovo cveće, dakle, i ovo je 4,95 koštalo, tako da, ako budem našao kako se zove, naravno, dakle, ostavit ću vam na ekranu, pa idemo da sve to lepo posadimo. I, dakle, to su te saksije gdje ćemo da posadimo jagorčevinu, zato što, dakle, ova trava koja je trebala da ostane čitava u toku zime, da bude ono što bi se reklo zimzelena, nije uspjela. I onda mi ovo sve izgleda jako tužno sada dok u svim dvorištima se šarani neko cveće, tako da ćemo da ovo da izvadimo, presadimo negde drugde i na njegovom mestu da posadimo jagorčevinu, Bože sačuvaj. Tako da ću vam na kraju da vam pokažem kako je to sve izgledalo. Inače, ova zarđala ograda
će ove godine biti sređena, jer smo bili menjali ove kapke, bili su drveni, pa smo ih zamenili za aluminijumske, tako da su jako skupo koštali, tako da sve firme koje rade ove boje nude neke lude cene, ali na kraju ćemo morati, jer ovo vi ne možete sami, jer je zaista zarđalo i mora da se skine ova boja, da se tretira i da se ponovo ofarba, tako da idemo da se bacimo na posao. Inače, dok budem ja sad ovo radio, da kažem samo da ćemo da napravimo i da počnemo i sa semenom paprike, paradajza i vidjet ću šta još imam od kupljenih semena, a na ekranu ću da vam ostavim koliko košta, ovo zaista teško ide, koliko košta kesica semena i moram da kažem da su semena jako diskutabilna, to je neka Mauser ili tako nešto već, ovo neka švajcarska marka, klijavost je jako diskutabilna, kažem ono da neke stvari skoro nikad i ne proklijaju, tako da otprilike to je to. Ja se nadam da vas nisam previše zaljuljao. I evo kako sada izgleda, malo smo mu dali živosti, tako da fali tu da se doda zemlja ako ima, dakle, pošto postoji prostor, to ću kasnije da uradim i da polijem, tako da otprilike, kažem, dado smo malo živosti i terasi i nadam se da će i ova ograda da doživi svoju živost na kraju. Šta kažeš, Luna? Super. I evo, dakle, da vam pokažem gdje su i druge 4 saksije završile, među ovom jagorčevinom koja je samo nikla, međutim ovdje je ostala rupa. Ja sam počeo sa malčiranjem, tako da to nisam završio, već je smira i dana. Dakle, ovo su i druge 2, tako da bit će to nešto. Kada se stavi ovaj mulč, to izgleda mnogo čistije i onda cveće dođe do izražaja, tako da vam pokažem sa druge strane. Sa druge strane, dakle, imamo tu istu samoniklu jagorčevinu i ovdje naravno dodat ću također isto mulč. Tako da baš bude ovaj prelazni period dok čekamo da se narcisi otvore, dakle samo što nisu, kasnije dolaze lale na red i otprilike, dakle, to je sve što je bilo do mene za ovaj dan što se tiče, dakle, sadnje. I nastavljamo sa radovima u bašti. Dakle, prvo ćemo da očistimo ovog robota za koje ja od jeseni nisam imao vremena da ga očistim. I naravno da mu zamenimo i noževe i da može nesmetano da radi, da ga testiramo i nadam se da će da radi. I u suštini, dakle, trava je u delu dvorišta jako porasla i ako preraste morat ćemo da iznajmimo kosilicu, što nam nije u interesu, tako da robot kreće da otvara svoju sezonu košenja i ovi naravno će biti jako zadovoljni pošto konstantno laju na njega. Idemo da radimo, je tako, Kuki? I Kuki, šta misliš, hoće li da radi? I sad ćemo da priključimo robota na svoju stanicu, da vidimo sveti zeleno, ako možda se vidi. Dakle, da vidimo da li nije otkazao. Tako da ga upalimo.
Ok. Ubacit ćemo kod, naravno kod nećete da gledate. Gledate cveće. Ok. Kaže da je spreman. Tako da ćemo da mu napravimo start i da vidimo da li će da radi. Yes! Znači, krenuo je. Bravo, James. Inače, svaki robot u prošlosti, dakle, kada su ljudi kupovali ove skupe spravice, svako je davao ime posebno, a ovaj gospodin se zove James, ne kao James Bond, nego kao James Sluga. Ali on je sada novi član, to jest nije sada, nego već 7-8 godina je član porodice, tako da on obavlja svoj posao kako treba. A ja ću da se okrenem ka ivičnjaku, jer ova trava, dakle, on ovo ne može da pokosi, ako vidite, ali zato možemo trimerom. Tako da ćemo da testiramo i trimer i da konačno sezona i krene. Opa, 50 santima ili centa skuplje nego prošle godine. Naravno, mene ste već vidjeli. Sezame od Porse. I dakle, ovo je ovaj deo gdje ćemo da molčiramo. Jer svake godine, evo vidite što se dešava, dakle oni trče preko ovoga i sav molč ispadne vani, ali dok se ne nađe neko trajnije rješenje, to jest čekamo rješenje od arhitekte da se ovaj deo oko kuće, dakle ova okućnica reši ovog asfalta i čuda i nekih kocki, tako da će kuća dobiti, to jest okućnica će dobiti potpuno drugačiji izgled, ali dok se to ne desi, dakle mi ćemo da se držimo ovog. Trebalo bi da bude preko cijelog ovog asfalta upravo ovakav šljunak, odnosno sitni šljunak, dakle i ovaj drugi deo koji ćemo da molčiramo. Tako da to je taj proces. I sada ne znam koliko će se dobro vidjeti, pošto imamo i majstori koji rade. U blizini čuje se ogromna buka, dakle, pošto je popodnevno sunce, znači odmah drugačije sve to izgleda mnogo čistije, da ne zaboravimo makaze. Izgleda mnogo čistije, ali morat ću da stavim neku ogradicu, jer vidite kolika je razlika između ove, dakle, i ove trave ovde. Naravno, dakle, ovo je autoput za pse, vidjeli ste kako trče, tako da šta radimo, dakle, morat ću da uradim to, da stavim neku mini ogradicu, da zagradim u ovom delu, tako da oni ne mogu da trče, kako bi dali šansu ovoj ukrasnoj travi da poraste. Nadam se da ste zadovoljni rezultatom. I evo, dakle, da vam pokažem šta sam kupio u Lidlu, dakle, iz 2 puta. Ovo su, dakle, one trakice da se poveže drva, pošto zasađeno drvce novo za stub, kako ga ne bi vetar slomio, tako da mi to baš onako treba. I ovo su također žice za slično povezivanje, može se koristi i za povrće. I dakle, ovo je naravno kontejner koji služi za mini sadnice, za seme, tako da danas ja to neću da radim, pošto sam već vidio koliko je sati i moram da se javim jednom klijentu. Završit ću, dakle, samo sklapanje, dakle, ovog mini plastenika koji izgleda ovako, dakle, upravo meni on treba i zbog ovih salata. To ćemo da namontiramo, da postavimo
u one podignute gredice i dok ja budem sklapao daću vam utiske i naravno o kameri, a sada idemo da unboxujemo ovu kameru sa kojom već snimam, tako da ćete da otkrijete sa koju sam tu kameru kupio i koliko je naravno koštala. Samo da kažem da je ovo koštalo 3 franka, koliko ima? Ja mislim da ima 4, dakle, ova kontejnera. I u nastavku, dakle, ovog videa napravit ću jedan unboxing, samo da okrenem da se ne vidi adresa. Stigo mi je paket, imamo nezgodno svetlo ovde. Ajde da pomerim kameru. Dakle, mislim da je mnogo bolje iz ovog ugla, pošto imamo jako sunce trenutno. I, dakle, mogli ste da vidite, naravno da ću staviti ovo u uvodu, kako se zove, ovog videa. Dakle, ovako izgleda pakovanje i super što je okrenuto naopako i taranana, dakle, samo da vidim, dakle, nova Osmo Action 6, a pošto mi je GoPro bukvalno krenuo da baguje, jer više ne može da se napravi update, toliko je star, pokazat ću vam. Dakle, ovo je GoPro 7 koju sam imao, dakle ne može više da se updateuje software. Ovo čini mi se kao da su upakovali iPhone, a ne GoPro kamericu. Otvaramo. Ovako. Vratno neko mini uputstvo i evo je kamerice. I da otvorim i ovaj deo. Dakle, evo je, nadam se da će biti mnogo bolja nego ova moja GoPro 7. I ja se iskreno nadam da nećemo da imati neko pogrešno svetlo, zato što u principu ne mogu više da se pržim na suncu, ako nam je nedostajalo. Inače, Švajcarska nema baš toliko sunčanih dana, ali dakle ove sezone imamo sreću da nam počinje proleće ovako i nadam se da neće biti baš prevelike kiše. Imamo i budala ovde koji vrište, tako da to je to. Ja se nadam da vidite i ne bi trebalo da bude komplikovano. Inače, samo da kažem za kameru, još uvek pogledao sam neke snimke, treba da se neki parametri podese kako bi to izgledalo malo bolje. Inače, za sada sam jako zadovoljan kamerom. Otprilike, dakle, to je to. Poslednja scena sa ovog vloga, ako ste niste smorili, bit će naravno mesto gde ću da postavim ovaj mini plastenik, tako da ga ne bih sada sklapao tu pred vama. Želim vam svako dobro. Nadam se da vam se dopao ovakav video. Ako jeste, lajkujte i naravno subscribeujte se na ovaj kanal zato što je to potpuno besplatno. Kažem vam svako dobro i vidimo se u nekom drugom videu. Ćao! I dakle, evo gde je završio mini plastenik. Inače, samo da vam kažem, ako naletite na ovaj plastenik u Lidlu, nikako ne kupujte, pa makar vam utrpali iza džabe, jer ovo je stvarno čista glupost. Kvalitet je 0, dakle ovo ne vredi ničemu. Stvarno sam se sada razočarao.